Dobrodošli ljudi u novi video. Danas igram Skywars. Sljedeći put ću Bed Wars možda, a sad igram Skywars. Možda i pobedim koju rundu, nadam se, ali probat ću. Nisam siguran. Idemo. 3, 2, 1, spuštaj. Može. Dobri stvari ovdje ima, ali nema armora. Ma nešto malo ovdje. Kad bi dobio strelu. Neće ja strelu dobiti, pa nema šanse. Nema ni sve od strele. Ali dobro. Evo armora kakav je, isto mi je ko da ga i nemam. A nema veze. Sve trebam da poredam lepo i... Jao, leb. Idem u centar odmah, nema šta da čekam vam. Ne idem baš u centar, idem da se fajtam. Da pokušam da dobijem strelu. Kad dobijem strelu, onda mogu šta hoću da radim. Dok nemam strelu, isto mi je ko da ne radim ništa. Bože, gdje su ljudi? Ne! Ne! Eje! Super! Ja živ, brate. Meni dobro. Sad da pokupim moju lavu i bit će još bolje. Tako. Kad bi stao na sekund. Ne! Možda mogu da ga fishing odem, nema šanse. Nema veze. Super. Spuštaj dole. Ajde, može. Hibiskus, neka mapa. Dobra je. Opa. Šta ima u ovom čistu? Dobri stvari. Au. Može bolje. Dva sordova imam u inventariju. Ali zato ništa od armora nijem. Presord vamo. Ja. Gdje su blokovi, druže? Šta ću ja ako nema blokova? Ima, dobro je. Ima neš malo. Super, bar ima. Dođi! Što se gradiš? Sa mene niko. Sad kad me lik čeka ovdje ono.
Dođi, dođi. Nemoj da bežiš. Ne! Nema veze. Dobro je. Ne znam da je ono bio njegov kill ili moj, ali... se nadam da je moj. Spuštaj dole. Dobra stvar. A brate, kad pre dođu likovi brate? Sad ću ja to da radim. Pa oni da vide kako je to, brate. Ako dobijem Ender prvu čestu, odmah skačem tamo i... Brate... Ako dobijem Ender prvu čestu, skačem odmah tamo. Negde skačem, ne znam da li tamo, ovamo. Ali skačem. Aj, please, da Ender prvu. Neće da mi je. Brate. Kako li tamo dođeš? Rami kamenja. Da ne dođe me neki lik sa sleđa, bilo bi super. Sad kad ono dođe. Ja nemam hrane. Daj please hrane. Ali tu hrane nema. Jedva blokova da imam ovo. Biće dovoljno. Svakako se ni ne gradim toliko. Ja. Please nemoj. Dobra reč. Ili hoće omeć. Ajde, imam ga. Ima puno jači mači armor od mene. Dobre! Bam, strele. Sad se ne pobedi, gotovo. Ja pobedio ovu rundu, ljudi. Možda i ne. Pošto će ovaj da me snajpa. Jao. Ne! A brate, pusti me da se papnem. Ajde, spuštaj me dole. Aj, ne da mi se više da čekam 10 sekundi, spuštaj me samo. Pa...